Dobro je vas dvoje. Šina ti, molim vas. Polako. Aneli. Da li si videla da je Janjuš sve bio u pravu za Blindu, a ti mu stalno protivurečiš i teraš inat? Jesam. Lepo te prodala Blinda. Ja. Moram da... Kratko i jasno, jes. Da. Kako sada mišljenje imaš o Blindi? Pa nemam dobro mišljenje, pošto sam čula da me na svakom čošku ogovara, govori kako... Jel vidiš kako da to komentarišu učesnici elite? Kako bi podržala Staniju. Kako dođe jača zverka u nekom smislu, tako odmah se priključilo vamo. Jučer je rekla Urošu kako bi stala na Stanijinu stranu, kako jedno čeka, kako Maja ne priča sa njom radi mene, ne znam iz kojeg razloga, šta sam ja Maji napravila, šta sam ja... zbog kojeg razloga Maja ne priča sa njom radi mene. Čekaj, Maja ne priča, čekaj Blinda, Maja ne priča sa njom radi tebe. Urošu je tako rekla. A kako Maja može da priča sa njom ili ne priča kad ste vi ustalili ovde Maja napolju? Ne znam. Zato što je Darko ona to pretpostavlja. Ja pretpostavlja, to je drugo, da. Tako da, eto, što ja čujem, što dolaze glasine do mene. Znači, Blinda, kako vetar duva, tako se šalta. Hvala, Aneli, Blinda. Pa evo, Darko, hvala je na iskrenom, kako bih ja rekla, mišljenju o meni. Dobro večer gledalcima. Što se tiče Aneli, ja ću biti dosledna baš tom prijateljstvu od meseci i po dana, gde sam ja četiri kese menjala dok je povraćala tu, ja kao prijatelj. Evo, opet izlazi stvari neke. I držala je ovamo u vese šoli i menjala joj veš u posteljini koja ti je bila katastrofalna, devojko. Ja nisam prijateljica. Ja nisam prijateljica, upravo ste. Razlog mog povlačenja, neću reći da je loš čovek, razlog mog povlačenja i tekako nije, naravno, mislim naravno da je Maja, mom mišljenju, možda mi je zamerila, ali nije mog povlačenja, nego razočarenje u Aneli što je poverovala ovde ljudima koja je poverovala. Mislim da je lako manipulativna ličnost i smatram da sam ja jedina ovde osoba koja je ovde ustajala za nju i branila je od svih. Nijedno me nisi obranila. Da, devojka koja 10 dana priča meni kako ja Janjuš ne interesuje. Izvini. Devojka koja priča ovde meni 10 dana kako Janjuš ne interesuje, kako ona prijateljica, kako je drugarica i tako dalje njemu. A onda posle 10 dana ovde meni govore... Ovde meni govore da sam ja lažov, sećaš to? Izvini, jel ti pričala to da mi je niter? Jola, kad si išli na Rajsko ostrovo, meni se na Rajskom ostrovo dokazalo... Joj Bože, jel se čujem ja? Meni se na Rajskom ostrovo ovde dokazalo kako je on meni prijatelj i kako ja mogu bez njega. E onda ja ovde ustajem i ljudi misle da ja lažem da je ona to meni rekla. A ti si zagovornik istine uvek bila. Tako je, jeste. To znaju gledalci, zbog toga sam ja zbog toga mene nacija voli. Onda sledeća stvar. Apsolutno neću imati što se tiče nje loših komentara, zato što ja ne ližem. Suštinski, to je nastalo, vidim vas, to je nastalo kada lepa si slađa. To je tvoja drugačija. Super. I za divno čudo, vrlo onako pokrivena. Hvala. I lepo ti stoji da znaš. Slađo, ovde suštinski je tebi zamereno kada si onako u tom trenutku kada je žena išla, a nije ni znana gde ide, da se suoči sa Stanijom i si pod utiscima, ona pogotovo žena ne zna šta je, da li je došla ili je pošla. Ti si tu negde dala Stani onako na važnosti, nekako stavila je na taj... Ne, nego upravo to hoću da kažem. Što se tiče... A nju s kojom si bila mesec i koliko zajedno bile i tako dalje, družile se, spavate, živite pod istim krovom, nju si nekako spustila, Stani uzdigla. Darko, slušaj, što se Stanije tiče, ja imam mišljenje o Staniji i izneću ga ovde kada mi budu dali reč što se tiče te teme. Pa nje si se odrekla, u narod pita. Odrekla se Nadimka, ali ove situacije ne, apsolutno imam pravo da komentarišem situaciju. Ajde, objasni nam pa da čujemo. E, sledeća stvar, što se tiče Aneli. Milion puta kada smo sedeli na toj klupici, kao što mogu da gledaoci vide, znači ako sam ja lažna drugarica, ja sam se pomerila i više se ja i Aneli nećemo družiti. Na sreću svih ovde za drugara koji žele da se mi ne družimo, da ne bi bilo, jer više ne želim apsolutno da ulazim u ta dešavanje, u te teme što se te Janjuša, Aneli, pošto sam ja uvijek bila kriva za tu situaciju, jer ja sam kao nju odvlačila od Janjuša. Janjuš uvek po tebi i drvlje i kamenje. Ja nisam bila, tako je, neka me... Ali evo, ja sam ja sada isto kriva za mišljenje Janjuša, sada malo preko što si izrekao. Ne, drži se ti sebe i Aneli. Da li si ti ispala čovek ili ne? Da, naravno da sam ispala čovek. Ja sam to Aneli rekla i 4-5 puta na toj klupici rekla sam ovako. Znači, ja da sam napolju, znači, ajde da me neko ne drži baš za rečenicu. Znači, ja kad sam napolju i da se ovde spominje ime da sam ja
ljubavnica, da je jedna žena ovde ušla, kao što je ušla Aneli sa pričom. I da se meni ovde isto, kao Stani sada trenutno, jer nije Stanija bilo ko. To sam rekla. Naravno da je muzika. Šta znači nije bilo ko? Ko je Stanija? Ko je Stanija? Pa neko ko je zastupljena u medijima 15-20 godina. Pa znači, jeste sa ovim kretenskim narodom koji daju takvim osobama model, prostor da bude neko i nešto. To je to. Osoba koja slika zadnicu i ispadne i 50 portala objavi njenu zadnicu. Onda sledeća, tako je, da, moj idol. E onda sledeća stvar, ja sam i njoj rekla, pošto ona, mi smo nekada pričale da li se oglašava, ko se oglašava, kada si je ti pitao da li je u verskom braku, da li može da ima papir, čekaj, Janjiš, da li može da postoji papir vezano za brak, mi smo sedele tu na garnituri i kažem joj, sigurno se neko oglasio, vezano, verovatno on laže i tamo priča, Stani da nikada nije bio venčan. Znači, sve sam normalno razgovarala, znaju gledaoci sa njom. Onda sam čak pričala, logično da će ti se Stanija oglasiti, jer se ovde radi o njenom moralu, pošto znamo kako je Marko pričao i na farmi i ovamo i tamo, da je ona konstantno pričala o moralu. Apsolutno sam ispala, okej, ali stalno ovde kad je pričala i u zadruzi, znači isticao se taj moral. Što se tiče Stanije, znači ona misli da nisam ispala, prijatelji, gledalci znaju šta sam ispala. A znaš te meni ovde zanimljivo u ovoj priči, što ti si optužena da nisi ispala prijatelj Aneli. Tako je, da. A ti smataš da jes. Jesam, naravno. I ona, sad smo čuli, a ti si vratno ostavila i ranije, da misli da nisi ispala fair prema njoj. Tako je, da. Ti, ako si iskrena prijateljica, drugarica, ajde da sad ne veličamo to, nisi ostavila podrukaš Aneli, čekaj, značiš mi da ti objasnim, pogledaj si me shvatila. Znaš, nego kao, a tako misliš, ne znaš, posteljina ti je bila ovakva, oblačila sam ti gaće, tražila kese da povraćaš. Ja sam njome prišla. Što laže? Evo Aneli, pošto laže sada. Ja sam njome prišla ovdje i rekla, pričat ćemo. A ona je okolo išla da boravlja stvari. Šta je zaboravila? Ona u 12 sati priča jedno, za 3 sata priča drugo. Važi. Ona ne zna kad je popila leko. Na meni kaže ne znam da li sam popila ili nisam. Šta pričam ja o Aneli? Znači, slušaj me ovo. Neka. Pustite, nek se odbrani. Ne, više neću. Sad ne blatiš. Ne blatim je. Pričam sam. A šta je ovo? Pričam sam. Da si ti bila sve pričala ovdje. Kako si pričala? Mico, slušaj. Tiše, Vesna. Ne blatim, samo argumenton. Ja sam prišla, Aneli. A neću nikad izvjeti. Tih, Aneli. Ja sam prišla, Aneli. Sačekajte. Janjuše. Slušaj, ja sam prišla Aneli i rekla joj, Aneli, veruj mi, nije tako bilo. Ona, onda sam otišla da spavam i objasnila šta sam rekla. Prišla si njom ko se je da bila binda, tu je kada, prava rantu, polerantu. A zbog kadra je prišla. Zbog toga normalna stvar. Jao Bože, kako ja zbog kadra je bila prošle sezone 9 meseci. Prišla Ani, prišla svakome. Pusti to, ja sam osob. Evo, kaže Lakić da sam ja non-stop u kadru. Pusti mene, ja sam osoba koja je kadrirana konstantno. Bila si juči sa Samirom u kadru, izvolite. Eto, hvala lepo, evo sa Samirom u kadru, sa Manuelom u kadru, ja sam sama po sebi kadar. Neće meni ovde niko više pričati. Poseban stream za Slađu Blindu. Tako je, hvala najlepše, Darko. Stream 5. Što se tiče, nek bude i stream što 7. Onda ovde ljudi što se prave da su bitni, pa izađu napolje potpuno nebitni. Onda sledeća stvar. Pretila Jurašu. Sačekajte! Onda sledeća stvar. Ajde da se odvrši, čekajte da dovrši. Neka, ajde, Mića, da iz... Onda ja kažem Aneli, veruj mi da sam rekla tako i tako. Nikada u trenutku... Majčica Stefani, šta vam je? Da li je realno? Izvini. Zar on nema drugu devojku? Majčica šuti cijelo vrijeme, namjerno me provociraju. Stefani, čekaj, iskuljujete se. Znači, ona je se ogradila od mene, zato što su njoj rekli da ja nisam prijateljica, sam ja loša, kao što je prošle godine, kao što su prošle godine govorili i Majda, ja njoj nisam prijateljica i tako dalje. Znači, za... Bebice, bit ćeš kažnjen, šta ti je, smiri se. Odgovaram na pitanje, šta vam je. Za 40 dana, ako ja nisam dokazala prijateljstvo prema njoj, znači mi smo svaki dan... Sad je vlači ženska glava. I ona mene, i ona mene. Ja, šta da ja iznesem, šta ti meni sam pričala ovdje? Kako ti je bila postelina, malo tumač. Molim, šta ti... Ne kaže, ako si napunuta, ti se brani. Darko, slušaj, što se mene tiče, ova devojka ovde, ja 40 dana, znači ovde je napada, sve o to je napada. Nemo da ja kažem što ona priča o nekim ljudima ovde. Ne, Izaći će klip. Izaći će klip što ja govorim. Što ja govorim. Nemoj da ja kažem šta si ti rekla za Janjuša. Hoćeš da kažeš? Šta? Daj bre, nemoj da lupam. Ona misli. Ajde, lamo, pa da raskrivo, ne mogu ovako na daljinu da slušam. Ne, nego nemoj ova devoj
čeka meni da priča što govori prvi put u realitiju devojka. Ljudi, gledaoci, zna, slušaj se. Gledaju mene, ne u kameru, ovdje ja sam za kameru. Šta si pričao da me Maja plaćala taksi da ovo da pljuvala po čovjeku? Pa kad sam ti pričala da o Bogu, pričala sam ti to. Što se tiče, ma ne možeš ti mene da ubaciš, devojka. Devojka koja kaže da zna. Tiho! Ja kad sam prvi put u realitiju, kako ja da znam gdje je koja kamera, pod jedan. Pod dva, kako da znam ko je najbitniji u realitiju. Ona je najbitnija u realitiju, pa prva ide na intervjue. Jo, kako ona izmišlja, da. Onda druga stvar, treća stvar, ljudi, treća stvar. Ajde, ako si ti žalostna, ucveljena žena, došla si ovdje, Stanija, ljubavnica, švalerka, uzela muža i tako da. Tako je, moje mišljenje. Tako je, jest. Čekaj, molim te, kako može da mi kažeš, ako mi je slao 5000 evra, misliš slađa da bih ja ušla? Pa da, pa to sam rekla i ja. Ova najvažnija. Pa to sam rekla i ja. Najvažnija. A šta ćeš ti? To sam rekla i ja. A šta ti pričala za Janjuša? Da. Pa ono što mi je rekla kad sam ovdje iznela i ovdje me ceo sto napao da lažem. Kako ona rekla ne, slađe, još smo na Rajsko ostrovo da ja potvrdim sebi da mi je prijatelj. Pa kako posle pet dana? Pa šta je tu loše? Kako posle pet dana izlaziš i kažeš kako imaš emociju, kako pa ga voliš? Imam, pa rasla mi je. Rasla mi je. I znaš šta je rekla još? Kaže, Maja je bila u pravu, on je pravio luđakinju od nje. To sam ja njemu rekao ovdje. Znači da luđakinju pravio tebe. To sam ja njemu rekao ovdje. Nećeš biti žrtva, nećeš ovdje. Važi. Kakav je, punila mi svaki dan glavu. Ali da, ali ja njega ne volim, nisam izradila ljubav. Devojko, treba ti priča, jasno mi je. Ali nećeš biti žrtva ovoga. Hvala, Slađo, Mića, hoće ovo da prokomentariše Mićo. Ovo se ima govorio, no stop. Slađana je neko ko ima bolest. Ta se bolest zove. Zavisnost od kada... Jel misliš prošle godine imala Maju, sad i Mane li idemo da? Anuš, normalna stvar. Samo da završim. Sa sakom. Ali to je ono... Ja nju razumijem. Ja nju razumijem. Ona je zemlje male sredine gdje ljudi gleda samo na televizor. Kad je došlo u staciju da ti ljudi dine prstima i sad na priča, ona pokazuje pravo lice. Pa kaže, zavisnu bolu. Udarila je Slavu glavu. Ne, nego sram je bilo, ja sam bila prijatelj. A ona nisi prijatelj. Ja sam prijatelj, znaju ljudi ovdje, zato me nacija voli, jer sam ja jedina, branim neodbranjivo ovdje. Neodbranjivo branim. A onda ona... To je Slađa brala, taj zagranju robim 100 godina. A ja, šta ja uradim? Ja debil, debil devojka. Debil devojka, pošto ne znam da ne znam. Ajde da uđe neko drugi. Ajde da uđe muž. Ajde da uvedite muža. Dokaz da Slađu voli narod. Uvedite. Da ga i ja vidim. Dokaz da Slađu voli narod je pobjeda na TikTok i Instagramu. Ostala sam do kraja, Darko, ostala sam do kraja, njima je krivo, ja sam poznata, viđena, slavna, drago mi je zbog toga, devojko, nećeš biti žrtva, ne u ovom prijatelju. Ja ti kažem, kad ti uđe muž ovdje i svi otkriju tvoje pravo lice, 5000 evra. Hvala lepo, Matora. Ajmo 5000 evra. Pa do juče, hvala lepo, Matora, do juče ti Matora pričala iz zadnjice usta. Nema veze, slušaj ovo. Nema veze, da. Darko, da kažem još nešto. Ovo mi govori, znaš, ja hoću, ja ne mogu sada vezano za njenu porodicu. Tiho! Vezano za njenu porodicu napolju, kaže ona meni, ej, hoću da pravim pitu, da bi imala video poziv sa porodicom. Meni kaže, a onda ode na ostrvo i traži rajku. Ja i Marko smo tražili dvije želje. Ne, ne. Marko, jesmo imali dvije želje. Slađo, šta ti je Slađo? Šta je? Evo, damo Miljani na drugarica spavaju zajedno, zove njenog bivšeg da je jedan. Neće, ne, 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 dobro, ajde, mi ćeš jedno pitanje, idemo dalje. Ok, mi ćeš jedno pitanje. Evo, pitanje, šta mi želiš kako? Slušaj ovo, ostani, ne priča kao ucveljena žena, nego, šta je on njoj kupio, koliko je poneo pare, ako što rekao mentor, samo lova. Evo, pitanje. Ja volim pare, ali reci da voliš i ti pare. Evo, pitanje. Evo, pitanje za Slađu, evo. Pitanje za, da li te Zola Karu buju? Nije, ljubavi.
Zola se oglasio! Zola se oglasio! I rekao da si Fičolina! Neka je rekao! Hipotetički. Dobro, idemo dalje. Mićo, idemo dalje. Mićo, i da me karo... Ajmo dalje, mnogo je pitanja, mnogo je tema. Tako kaže. Ovdje da se jebem, šta je problem? Tako kaže. Pa bravo. Tako je, Mićo. Ne ovdje, Mićo. Slađo. Iznervirala sam se. Nemoj toliko da se nerviraš, popustit će ti blinda. Nije, ljubav, iznervirala sam se ovdje. Dođu ucveljene ribe. Dođu ucveljene devojke. Dođu ovdje ucveljene devojke. Što to tebi smeta? A glumite mi žrtve, bre. Jezik za zube. Žrtve, narod više ne mogu druge. A jesi plakala za djetiče? Jezik za zube. Ja ljubim da ne mogu. Ti ne treba se ne draš oko Miće, nego oko majčici Stefani. Ali to ćemo nešto kasnije. Ja neću pobesti ovdje, ja ću da ti karam. Prijateljska informacija. Ja ću da te karam. Vidi Stefani. Ajde, izviraj. Dobro je, Slađo, Blinda. Izvini. Vidi Stefani što se namunjila došlo malo kod ovog konca. Ja ću da te jedem. Okej, idemo dalje. Pitanje za Janjuša. Ajde.